Da li je vojska znala da će 5. oktobar biti 5. oktobar? Znate šta? Pa sad često se kod nas, što bi narod rekao, mešaju babe i žabe. Odnosno, nadležnosti vojne službe i nadležnosti civilne službe. A sama vojska je takva misteriozna da svi mislimo da se ona bavi... Ne, vojska nije uopšte misteriozna. Kad bi sve institucije bile toliko misteriozne kao vojska, onda bi mi bili sretni. Bojim se da su mnoge druge institucije misteriozne. Pazite, po važećim zakonima tada, pa i sada, vojna služba bezbednosti se bavi otkrivanjem, dokumentovanjem i presecanjem neprijateljske delatnosti u i prema vojsci i Ministarstvu odbrane i odbrananim pripremama. Šta to opet znači? To sužava delokrug vojne službe bezbednosti u odnosu na bezbednostnu informativnu agenciju koja ima delokrug praćenja, sad ako želite da nabrojim zadatke, koja je cijela Republika Srbija u njihovoj nadležnosti. Znači, vojska nema nadležnosti. Vojska prati stanje na teritoriji. Zašto sam ja pratio stanje na Kosovo i Metohiji? Gde ih ima teroristički sastavi, koliko ih ima, kad se naoružavaju, kojim je komandant, šta planiraju, šta organizuju i tako dalje. Zato što su oni direktno ugrožavali bezbednost naših jedinica i bezbednost naše granice. I vojska će uvek pratiti stanje na teritoriji samo u onoj meri ukoliko se to stanje reflektuje na bezbednost vojske, vojnih objekata, istaknutih ličnosti, vojne industrije, odbrambenih priprema u celini.